Umesto sa dnevnicima, nastavnici će u učionice ići sa laptopovima ili tabletima u koje će evidentirati ocene, izostanke, pohvale i napomene o učenicima. Trenutno je u ovoj prvoj priči je 60 škola uključeno u projekat, ali će se sukcesivno uključivati i ostale škole. Od škola na teritoriji Staropazlovačke opštine u pilot projekat Ministarstva prosvete uključena je osnovna škola Heroj Janko Čmelig u Staroj Pazovi. U školi je održana i prva obuka za nastavnike. Ta obuka će se izvršavati permanentno kada god bude potrebne za njom. Također imamo i mogućnost korišćenja 24-časovne podrške ispred Ministarstva prosvete koja će nam pomagati u ažuriranju i postavljanju samog elektronskog dnevnika u našoj školi. Kako bi se obezbedila veća objektivnost u ocenjivanju, nastavnici će moći da vide samo ocene iz svog, ali ne i iz drugih predmeta. Sve ocene, kao i izostanke učenika, moći će da vide direktor škole i razredni starešina, a roditelji će moći da pristupe podacima iz dnevnika samo za svoje dete. Dakle, đaci više neće moći ništa da sakriju od roditelja. Izašlo su u susret učenicima da učenik u toku 48 sati mu je dozvoljeno da prijavi ocenu roditelja. Tako da, znači, roditelj neće moći odmah da vidi tu ocenu, znači, ako je dobio danas, neće moći da je vidi odmah u istog trenutka, ali ima isto tako ostavljeno dva dana da zamoli nastavnika i da tu ocenu popravi i da se ona evidentira sa boljim uspehom. Pored tih ocena bit će i beleške i zabeleške o oceni, tako da će nastavnik moći da upiše i postignuće i eventualno neke nedostatke koje učenik treba da doradi. Osnovne škole Pinki i Jaranicki u Staroj Pazovi uvele su elektronski dnevnik samoinicijativno pre 7 godina. Iskustva su pozitivna. Nismo imali otpor ni nastavnika, ni učenika, ni roditelja. Roditelji brzo stignu do informacija, a mi mnogo lakše analiziramo kvartalne izveštaje o uspehu i vladanju učenika nego što bi to radili, da kažem, peške. Elektronski dnevnik samo je jedan od 5 servisa u okviru projekta Elektronska prosveta. Projektom je između ostalog planirana i elektronska lektira.